nakon završne konvencije koje je Šaip Kamberi sa kandidatima, oba kandidata, gospođom Osmani i gospodinom Mustafijem, je imao u Prištini, imao u Preševskoj dolini, niti u Preševu, niti u Bujanovcu. Uopšte je ukazivao na činjenicu da je nastavak politike Albina Kurtija u mešanju u izborima u regionu. Tako je to uradio u Makedoniju, tako je pokušao u Albaniji i to se pokazalo zapravo da je napravio nov prodor kada se tiče i razdor u politiku u Republici Srbiji, konkretno u Preševskoj dolini. I to se pokazalo ponovo da je to potpuno negativno. Imamo izuzetno interesantnu situaciju. Gospodin Libor Naliu, koji je ministar za građevinu i infrastrukturu i industriju u vladi Albina Kurtija, je po prvi put, a rodom je iz Preševa, po prvi put je javno izišao neko iz njegove stranke da kaže da je to pogrešan potez. I pokazalo se, njegova partija jeste pobedila, kad kažem njegova partija pod navodnicima, jer je zvanično to gospodin Kamberi, a gospodin Kamberi je i u srpskom parlamentu glasogovornik gospodina Kurtija, je dobila svega 11 mandata, što se oni očekivali mnogo više. Slaba izlaznost, puno učesnika u takmičenju, albanske partije su se podelile. Kada sve to pogledamo s jedne strane u Preševu, oni će biti u mogućnosti da oforme većinu u Skupštini, a dok u Bujanovcu je potpuno drugačija situacija, tu je fijasko doživela lista Albina Kurtija, konkretno na čelu sa kandidatom Ragmi Mustafijem iz Partije za demokratsko delovanje gospodina Šaipa Kamberija.